Uvek u duhu istraživanja novih mogućnosti, moto je najnovije postavke keramoskulptura afirmisane beogradske umetnice Sanje Sremac. Postavka je bila predstavljena u Zemunskoj galeriji Stara Kapetanija. Retki su umetnici koji vešto balansiraju između figuracije i abstrakcije. Sintetizovanje toga u mediju keramike, pečat je Sanje Sremac i njene najnovije postavke pod nazivom Kontrasti. Nazivi jesu ono što upućuje šta sam ja osetila emotivno i zašto je to vezano. Ali kad ne bi bilo naziva, svako ima neko svoje viđenje, neku svoju priču, sliku, nešto što ga inspirisalo onog trenutka kada sam je malo bolje pogledao, čak i detalje koji su na radovima. Da. Ova izložba se jedno već dve godine krčkala kod mene, pošto je i prethodna izložba bila totalno različita. Urađeno je par skulptura za neke grupne izložbe i onda je to tako krenulo da gricka kolačić prosto u tom pravcu. I razvila se ta izložba koja se dve godine pravila, jeste. Neki radovi su sazdrevali, čak se jedan deo rada uradi, pa odstoji Boga mi mesec i po dana dva, pa se ja ponovo vratim ili dva, tri rada radim uporedo koji su vezani možda sa nekom sličnom pričom, pa mi onda fali neki deo, pošto ja ugrađujem sve i svašta, zafali mi baš neki deo, nije ono što trenutno imam u ateljevu, pa ga odložim sa strane da stoji da ga gledam, pa čekam tako da naiđe nešto simpatično što će se baš uklopiti u to i dopuniti priču, dati onaj pravi trenutak. Keramičkim skulpturama i panoima, odnosno reljefima, Sanje Sremac stvoren je totalni ambijent u galeriji Stara Kapetanija. Pa Kapetanija je specifična za mene galerija, ja sam vezana nekako za nju, imala sam 2006. izložbu tu. I tad kad sam imala, isto je bila u dosta lošem stanju onako, jer je bila ona poplava i šta ja znam, a sada je već dotrajala i trebala bi da se kreči. I meni se baš i dopada što su zidovi tako izbušeni i to, a radovi su takvog formata da ih je bilo teško uklopiti, pritom neki zidovi su betonski, pa su mi i oni... Jednostavno su me oni vodili kako ću napraviti koncepciju postavke. Da, svaki rad ispalo je tako spontano da diše, opet se povezuje jedan sa drugim i ima neku priču. Sanja Sremac sintetizuje naizgled nespojive materijale, eksere, metal, keramiku, kožu, federe, stvarajući asocijativne, abstraktne forme različitih oblika. Pa mene stalno inspirišu kontrasti, neke suprotnosti. Pošto na neki način volim reciklažu i to kako sam došla na ideju, pa veliki dušek federa sam bukvalno šetajući psa našla kod kontejnera i donela kući, pošto mi je atelje u podkrovlju. Bukvalno sam ga šutnula u tavan i stajao je jednu godinu dana dok mi nije sazrela ideja šta će u stvari sa njim. Prvo sam mislila neke lopte i onda sam bila na jednoj zabavi gde su se pojavile određene grupe manje i veće i onda su me one inspirisale da uradim te plave tanjiriće, dosta je bilo plavih očiju. U stvari svi moji radovi su kontrasti i suprotnosti ljudi oko mene, dešavanja oko mene, nisu oni bukvalno ono kao kontrasti u boji i formi i to, nego svaki rad ima neku priču i vezani su za neke situacije koje sam ja emotivno doživjela, da li za određene grupe ljudi ili pojedince. Obično je tu neka komunikacija koja se desila između ljudi ili sa mnom, pozitivna ili negativna, koja je ostavila utisak na mene. Možda to posmatrač ne može odmah da vidi. Neki ljudi, neki prijatelji kojima su posvećeni radovi znaju vezu sa time. Tako je došlo eto i do tog kreveta, federa, plavih očiju, grupisanja.
Sanjini radovi bude radoznalost kod posmatrača, a neobičnim spojevima i koloritom grade jednu vanvremensku priču. Kad svaki rad moj jeste simbolika, ima jako puno simbola. Kada bi se neko posvetio da krene od samog naziva do sitnih detalja, svaki detalj ima neku simboliku i vezu, počeo od forme do boje. Mislim, u većini radova ima puno te crveno-crne. To sam u stvari ja. Mislim, ko ne zna mene lično ovako i kako ja izgledam, to ne može da poveže. Ali ko zna moj temperament i ostalo, mislim da dosta radovi govore ono o meni, o mom unutrašnjem osjećanju, emocijama i to. Izložba asocijativnih apstraktnih slika velikih formata umetnika srednje generacije Predraga Popare bila je predstavljena u galeriji ULUS.